Dobar dan. Pozdravljamo vas i ove subote. Iz studija televizije Zona Plus upućujemo poziv da narednih sat vremena ostanete u našem društvu. I ove subote predstavljam vam jednu gošću koja je ljubitelj emisije Život preko reda, mogu to slobodno da tvrdim, baš kao što i televizija Zona Plus, odnosno ekipa ove emisije, prati njen rad. Tako da, ne po prvi put, u emisiji Život preko reda, gospođa Milica Radulović, doktor srpskog jezika, odnosno lingvistike, ili kako je već ispravno da se kaže. Dobar dan, Milice, i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Pomenuh, nadam se da se slažete sa tim što se tiče ove emisije, s obzirom da i nije prvo gostovanje i da pratimo i podržavamo vaš rad. Prošle godine, kad smo se videli u ovom studiju, to je bilo prvo gostovanje, tada ste bili između ostalog, u ulozi direktora osnovne škole Vuk Karadžić. Ovoga puta Milica Radulović, kao gost u emisiji Život preko reda, priča nam i otkriva male i velike tajne egzistencije i rada pozorišta Lutaka u Nišu, čiji je direktor. Milice, ja koristim ovu priliku da čestitam na ovoj funkciji i da poželim puno uspeha u radu i sreće, naravno. Koliko ste već na čelu ove institucije? Prvo, hvala. Od 13. avgusta sam na čelu pozorišta Lutaka. Jeste, to je bila burna godina, znači svašta se izdešavalo od direktora osnovne škole do direktora sada pozorišta Lutaka, ali dobro je. Život ide svojim tokom, sve je to užurbano, prati se. A sva vaša kretanja su u vezi sa decom, to je interesantno. Da, i od uvek su bila. Pa, verovatno zato što sam izabrala profesiju prosvetnog radnika, da me to nekako prati, ali eto, sad sam ušla u kulturu, ali opet kulturu koja se obraća deci, tako da jeste. I to je lepo. To je nešto što mene ispunjava u potpunosti. Od 18. avgusta do današnjeg dana, jedan solidan vremenski period, ne tako dug, ali ne ni prekratak za neke opšte prve impresije, pa čak i planove možda. Da, period je kratak, a svašta, mislim, ne tako dug, a svašta se izdešavalo. I što se planova tiče i što se tiče nekih nagrada, dostignuća i nekih, eto, tekućih stvari u pozorištu, to je nešto što ne može da se uhvati. Tek to je ubrzano. Tako da živim vrlo dinamično, svašta se dešava, ne mogu da se posvetim kako treba privatnom životu, ali dobro, zadovoljna sam. U svakom slučaju, jesam. Bilo je puno nekih kretanja, putovanja. Yes. Hoću da upravo to bude uvertira u današnju priču o pozorištu Lutaka u Nišu. Da. Imali ste neka takmičenja, konkurse, festivale, šta se sve tu da, događalo i kako su izgledala ta putovanja? Pa, moje prvo putovanje sa pozorištem Lutaka je bilo u Banja Luku i to je bio festival dečijih pozorišta i isto u oktobru i tu smo, ja sam imala ogromnu tremu, išli smo sa predstavom Cveće male ide, veću nego svi glumci i svo osoblje, sva tehnika. Ja sam zaista tu bila onako prestravljena, kako ću se ja tu pokazati, da li ćemo dobiti nagradu. Konkurencija je bila ogromna, to su pozorišta ne samo domaća, nego i inostrana. Bilo... A to je znači međunarodno? Međunarodni festival. Međunarodni festival. Da. Bilo je Poljaka, Rusa, znači bilo je zaista iz svih delova sveta. I ja sam ono onako se pribojavala, možda malo i skromno u početku nastupila. Ali onda su krenuli ti kontakti, razgovori, tako da sam ugovorila i neke režije koje će biti sledeće 2020. realizovane sa stranim rediteljima, što me je baš onako ohrabrilo. Razgovarala sam sa mnogim direktorima i našim, naravno, i inostranim. I to je tako nekako bilo zaista na jednom nivou koji je zavidan. I meni se to dopalo i ne samo dopalo, nego dalo mi je vetar u leđa. Ali ono što me naravno oduševilo, to je nagrada.
jer tamo imate veliki broj pozorišta. Uopšte ne mora da bude pozorište nagrađeno. Znači, to, mislim, u takvoj konkurenciji možete otići kući bez nagrade. Međutim, mi smo dobili nagradu. Biljana Radenković, glumica, je dobila nagradu za glumačko ostvarenje. Bakaverice u Cveću Malaide. I to je stvarno bilo na opštu našu radost. Došli smo s tom nagradom. Ali onda dolazi nešto što me je matiralo. Dolazi mali Joakim. Prvo je bila selekcija, pa smo je prošli. Selektor je bio ovaj Boris Todorović, jedan stručnjak i vrlo je strog. Pa sam ja se ja prvo pribojavala kako će selekcija sama proći. Međutim, uspeli smo, selektovani smo i otišli smo u Užice, tamo smo odigrali predstavu, vratili smo se i što je zanimljivo, tamo ne znate, pošto nismo bili poslednji, nismo znali odluku žirija kad smo se vratili u Niš. I onda su mene nazvali sad, u nedelju uveče, i potpuno nepripremljeno me zatekli. Rekli su, znate kako sedite, ja sam stvarno sela. I rekli su, zaista sam sela. To je bilo ogromno uzbuđenje. Prvo nisam mogla da čujem šta ona žena meni saopštava. Kaže, imate glumačku nagradu. Nju je dobila Mirjana Đorđević za Idu. Ona je glumila. Ona lutku Idu vodi. Imate nagradu za režiju, Marija Krstić. I ono što je mene dotuklo u toj meri, da ja prosto nisam čula dobro, pa sam nekoliko puta pitala, to je Grand Prix festivala Mali Joakim za, znači, predstavu u celini. To je maltene ili jeste glavna nagrada? To je glavna nagrada koja obuhvata sve segmente predstave. Znači, i zato vam je i rekla sagovornica da sednete. Da, e sad ja to nisam toliko ni znala. Mislim, mene lično je to fasciniralo, ali nisam toliko znala koliko je to važno. Znate, kad ste novi negde, vi prosto ne možete da znate sav istorijat pozorišta i kad je, koja je nagrada dobijena. I posle sam, naravno, odmah sam obavestila glumce, nagrađenu glumicu, saradnike. I oni su mi rekli, čak su neki počeli da plaču i sad sam bila još više iznenađena, da od 2008. nije bilo Grand Prix-a. Bilo je nagrada i tekako je bilo nagrada. I za scenografiju, i za glumce, i za režiju. Zoran Lozačić je dobio silne nagrade, ali nije bila nagrada Grand Prix. Dakle, to je nešto što posle 10 godina unosimo u pozorište. Pa to je onda veliki uspeh, zaista. I to je vrlo značajno. To je i malo upliva dodatne motivacije sada i za zaposlene, za glumce, za vas lično, uostalom, jedan početak koji je sam po sebi lep, da tako kažem. Jeste, jeste. To je za mene velika, zaista, motivacija i nadam se za ostale zaposlene, bilo glumce, bilo moje saradnike. I onda sam otišla ponovo u Užice po nagradu, po tri nagrade, jer glumice i rediteljka nisu mogle. I tamo, to je bio veličanstven moment. Dakle, kad izlazite na onu scenu i kad kažu da eto, vi nosite taj, dobitnik ste i nosilac Grand Prix-a ispred pozorišta. I mogu da vam kažem da, pitali su me da li ste imali tremu i kako je to tu uopšte, taj osjećaj, uopšte ne znate, nemate predstavu ni gde se nalazite u smislu prostora, vremena. To je kao neki isečak, neka sekvenca koja se ne meri ničim. Znači, kao da ste negde u nekom vakumu i da lebdite i eto, samo vas nosi ta energija. I to je za mene bilo fascinantno. Vaš ansambl, koliko članova broj, koliko ima zaposlenih glumaca? Da, mi sada, nama je otišao u penziju Zoran Lozačić i Tričković, Dragan, to su dva glumca koji su izuzetni inače, pa smo ostali na 14-oro, ali bih ja volela da uposlimo nekog mlađeg glumca. Potrebno nam je to zbog predstava. Potrebni su nam muškarci posebno za pričeve, za i naravno mlađe devojke. Tako da će, mislim, ako mi bude odobren od grada, vi znate da to zavisi od mnogo činilaca, pre svega od finansija, da ću neku možda
kako to zovu, audiciju prirediti. A to da budu školovani glumci, je li tako? Da. I šta oni završavaju, kako se zovu, da su to... Ko šta završi, ima i postoji fakultet dramskih umetnosti, postoji u Sofiji. Dobro, ali pretpostavlja da postoji poseban odsek za tu vrstu umetnosti, odnosno baš za pozorište lutaka. Zato i pitam da li je to fakultet dramskih umetnosti ili koji. A vaš ansambl, kolika vam je ekipa Niška? Pa mi znači imamo 14 ih je i mogu da se pohvalim i to je najškolovaniji ansambl. Što se dečijih pozorišta tiče, zaista su profesionalci. Evo, ove dve glumačke nagrade u istom mesecu svedoče to na najbolji način. Pozorište Lutaka je u ovoj godini obeležilo jedan bitan jubilej, preko pola veka, tačnije 60 godina rada i postojanja. I to jeste još jedan podatak koji i vas dodatno obavezuje da ste na čelu institucije koja već ima određeni renome, koja ima 6 decenija rada i iskustva iza sebe, da ste na čelu jednog tima koji zna da radi, što je dobro za vas. Ali kažem da svakako zahteva i određenu vrstu odgovornosti u vaše lično ime i u ime svih tih ljudi zapravo koje zastupate. Pa je to nešto što obavezuje i u planovima koji predstoje. A još kad uzmemo u obzir sve ove činjenice sa podacima o nagradama koje ste osvojili, onda to zaista jeste jedna apsolutno obavezujuća priča. I kako kreirate planove kad ste na početku? Kako pravite priču za budućnost sa tom vašom ekipom koju smo pomenuli? Pa da, pa jeste. To puno obavezuje i ja sad ne smem da budem ispod onoga što se očekuje, što u životu uvek bude teško. Dobro, ja jesam borac, mislim to ljudi znaju, i jesam neko ko vodi računa o kvalitetu. Tako da sad kada sam, ja nisam žurila što se tiče kreiranja plana, pa sam imala različite ponude, puno reditelja, međutim nisam tako brzo to odlučila. Novembar je mesec kad ja treba da gradu prikažem svoj plan i program i ja nisam htjela ranije da to otkrivam, što je ispalo dobro, jer ja imam mogućnost za 4 premijere sljedeće godine. Ostalo mi je nešto sredstava i ove godine, tako da praktično sam kreirala čak 6 predstava, mislim, dogovorila 6 predstava, što nije malo. A kakve su to ponude reditelja? Šta oni zapravo vama iznesu u toj ponudi? To je tekst ili kompletna predstava? Oni se obrate, oni se obrate sa svojim CV-em pre svega da bih ja sagledala, i to je isto proces koji traži... Zato i pitam, jeste. Proces koji traži i vreme i koncentraciju i znanje. Znači, obrate se, ponude svoj CV, vi tu vidite šta su radili, onda ponude tekst koji bi radili kod nas. Onda ja iščitam taj tekst, pa mi se dopadne ili ne. Ja kažem otvoreno svoje mišljenje, neki kritički prikaz šta mi se nije dopalo u tekstu i zašto neću taj tekst. Pa sam baš sa jednim rediteljem koji je renomiran imala malu i raspravu, ali ja se toga ne bojim. Ja neću to i to je kraj sad. Mislim, ako se uklapa u to, uklapa, ako ne... I tu onda dođe kao dobrodošao onaj moment da ste završili i doktorirali baš na srpskom jeziku. Naravno, tu imamo i da sam pisac. Da, i da ste pisac, to je sljedeći deo priče. Da, to je deo priče, sljedeći naš, ali mislim da je prisudniji. Ne doktorat, nego upravo to što pišem. I onda ja to sagledam, vidim, a baš to upravo što se tiče samih osnovnih i doktorskih studija, jer jednostavno, ja mislim da ne postoji, ne postoji. Mislim, naravno, uvek postoji delo koje nisam pročitala, ali od klasika skoro sve mi je u glavi. Od novih postoji da nisam i nemam vremena. Ali kad mi neko ponudi nešto što je klasično, ja to znam na pamet. I mislim, tu me ne možete preći. Znači, ako vi u doktoratu imate 100 klasika koje znate na pamet, jer ste morali svaku rečenicu da proanalizirate,
onda kad vam neko ponudi to, vi odmah znate da li će biti za decu odgovarajući ili ne. To onda znači da već na neko prvo gledanje pa već na naslov. Imate ovaj sliku i priliku, odnosno analizu, uslovno rečeno, u da. Malom. I onda odbijam reditelje i koji su značajniji, jer ne želim to da ili se, ja kažem baš sa jednim rediteljem, ili se pogađamo, kolokvijalno rečeno, odnosno dugo se natežemo oko tekstova. Jer ja znam, ponekad je tekst dobar i ima puno ideja, ali nije za dramatizaciju. Ako nije već dramatizovan, oni mi pošli roman, na primjer, deči. I dobar je tekst, ima puno ideja, ima puno savremenih misli i poruka i svega, ali ne bi na sceni privuklo decu. Prosto treba bude za dramu. Ne može roman uvek da bude pretočen u dramu. Naravno, ovde je dodatno opterećenje to što treba da bude prijemčivo za dečije uzraste. I to, da, i za određenu ciljnu grupu uzrastnu, tako je. Tako da sam ja baš onako, boga mi, tih 6 autora naslova i reditelja izmučila i sebe i njih, ali sam kreirala program, pa evo mogu nešto malo. Znači, danas je počeo da radi David Alić kod nas, legendu o Mesečevoj princezi. Doći će Bodruža 1. decembra, radiće, tu je na moju i njegovu ogromnu radost. Tekstovi su izabrani, oko 10 bajki Grozdane Olujić su sklopljene u jedan tekst. To je divno nešto. Mislim, to smo zajedno radili i njegova, naravno, dramaturškinja. I to će biti, premijera će biti januara, ako sve bude u redu. I Začarani grad, ili već možda promeni on naziv. Ja sam mu sugerisala nešto drugo, tako da smo tu i tu smo u pregovorima. Ali bitno, pa jesem. Zvuči kao prilično nategnuto. Ne, nije. Sa Bodružom je sve opušteno i sve divno. Prosto želimo i on i ja da to bude najkvalitetnije. Pa se samo... Pa dobro, to vam je zadnički interes, onda tu nema... Tako da je sad samo oko toga da će se zvati ovako ili onako, mislim da to nije bitno. Ideja je odlična. Onda za novu godinu znak saradnje Narodnog i pozorišta Lutaka dolazi nam Spasoje Milovanović, direktor, da režira svoju predstavu. Za decu. Za decu. I svoj tekst. Tako da i to lepa stvar i tu je dobra saradnja. To će biti novogodišnja predstava. To će biti novogodišnja predstava. A to je baš lepo, evo, kad ste ga pomenuli, nedavno je bio gost u ovoj emisiji baš. A povodom premijere koja je tog vikenda bila u Narodnom pozorištu. Da. I zaista je lepo kad mogu takve dve instance, odnosno dva pozorišta, da se pohvale saradnjom i komunikacijom lepom, kao što je u ovom slučaju Narodno pozorište i pozorište Lutaka. Da, ja. A i vas dvoje kao direktori ste baš školovani i u struci i u profesiji, baš ono što se kaže, pravi ljudi na pravo mesto. Jeste, i meni je drago da smo u isto vreme. Znači, on je jula i avgusta smo došli. Zaista vidim u njemu dobrog saradnika. Volala bih da se i glumci, oni se već i druže, ali u smislu saradnje neke profesionalne, da to bude na većem nivou. Eto, mi dolazimo jedan kod drugog totalno. To ranije nije baš bilo tako. Ja sam se i to malo raspitala. Znači, nije baš bio tako srdačan odnos dvaju pozorišta. Sada jeste i ne zanima nas prošlost. Naravno. Prosto je to. A kako, da li vas je interesovao proces stvaranja jedne predstave? Kako to funkcioniše, šta rade glumci. Jer drugačije je gledanje na predstavu iz vizure, odnosno ugla gledaoca, pošto ste majka, imali ste decu tog uzrasta, sad su veliki, je li tako? Mada možda mogu da gledaju neku predstavu. Pa još su u osnovnoj školi, ali svakako slabije idu. Dobro, ali iz nekih ranijih perioda, možda kada ste češće išli, recimo, u pozorište Lutaka i sada iz ugla direktora. Svakako se razlikuje prvo način gledanja na stvari, na probleme, na te ljude koji izvode predstavu. I šta se
sada menja u vašem doživljaju jedne predstave u pozorištu lutaka? Sve je drugačije. Znači, potpuno je sve drugačije iz ove vizure. Ja sad vidim koliko je toga potrebno da se uopšte krene u projekat. Znači, tu su ljudi iza glumaca. Ima duplo više ljudi koji to treba da obezbede, da kažem. I ja, i, kažem, reditelj, saradnici, scenograf, kostimograf, dramaturg, pisac teksta, a da ne govorim o tehnici, rasveti, ljudima koji tu, krojačici, lutkarima, mi smo specifični, pa treba izraditi lutke, ljudi koji su iza... Pa rade... Isto u vašem pozorištu, postoji tako? Postoji u pozorištu, postoji i saradnici, zavisi od obima posla. Nekada je potrebno i sa strane angažovati, jer to su ogromni projekti, lutke su velike, zahtevaju puno materijala. Lutkarsko je naročito po tome, ima i neku težinu, jer kod dramskih, ovih običnih, da kažem običnih, predstava nemate i duplo posla. Ovdje imate posla i u kreiranju, nacrtu. Postoji prvo nacrt za lutke, pa izrada lutke. Postoje ljudi koji samo prave nacrt. Postoje ljudi koji samo prave lutke. Postoje milion stvari koje treba da uklopite da bi uopšte krenula predstava. Ovaj, izvinite, izrada svega toga projekta. Pa kad, evo, danas imamo prvu probu, oni su svi uzbuđeni, glumci, reditelj. To su čitajuće probe prvo, pa onda kreću na drugačije. Znači, to je jedan proces koji traje mjesec do dva i vrlo je složen. Posle, onaj gotov proizvod koji vi vidite kad dovedete dete, to je ono, šta da vam kažem, samo vrh brega, ispod, ono, kao mali mravi koji rade non stop. I to traje mjeseci. I to traje mjesecima i to ide u smislu iz mjeseca u mjesec kako dolaze reditelji, posebno tempo koji sam ja sebi nametnula i njima bit će veselo. Znači, mi nemamo uopšte pauzu sljedeće godine. Možda ćemo sebi dati ako neki reditelj završi nešto ranije. Ali ne, nemamo. Pa počinju festivali u maju, pa su nas sad svi zapazili, pa nas svi zovu. Mislim, zvali su ih i ranije, naravno učestvovali su oni godinama. Ali sada se možda vraćamo nekima koje smo zapostavili. Tako da je rad kao na traci. Pa lepo, samo nemojte da mnogo preforsirate svoju ekipu. Dobro je kad ste rukovodilac kojeg zaposleni i vole. Da, to su mi i rekli. Tako da treba voditi računa, pa, dobro, i, ja sam i o tom momentu. Inače, fanata što se tiče posla. I dok sam učila sam nekakve nenormalne po 12 sati, 13. To nije dobro. To nije dobro u nekom smislu. Što vi kažete, možda su ljudi navikli ipak na više odmaranja i na... Ali je, verujte, u konačnici dobro. Već smo pomenuli koliko je dobar tim pozorišta lutaka i lepo kad se direktor može hvaliti svojim ansamblom na takav način, a to su zapravo potvrdila i priznanja koja smo pomenuli, nagrade, festivali, sve ono što je iza vas i što će biti realizovano tokom naredne godine. Da li vaš repertoar podrazumeva izvođenje predstava za decu tokom cele radne nedelje ili samo određenim danima? Da li postoje periodi u godini kad se pravi pauza? Kako to funkcioniše? Da. Ovih dana su aktuelna gostovanja, uslovno rečeno, odnosno organizovani dolasci škola. Je li tako? Od prvog do četvrtog razreda. Ma, mi radimo zaista kao u fabrici. Pozorište lutaka i verovatno sva pozorišta dečija rade, da me niko ne shvati pogrešno, mnogo više nego narodna pozorišta. Jer mi imamo svakodnevno po dve organizovane predstave. Znači, glumci rade mnogo. I to su škole, pa sa onda na moju veliku radost vrtići. Evo, nastavljamo saradnju sa Pčelicom od ponedeljka. Odlazimo mi u vrtiće, to je terenski, znači, rad. Pa onda nova godina koja ne postoji u drugim pozorištima osim dečijim, gdje ćemo imati preko 40 organizovanih predstava. Tu ljudi zaista padnu s nogu.
Dakle, zaista se na svakodnevnom nivou mnogo radi. Nije to samo četvrtak 18 i nedelja 12 i 30 slobodne predstave. To je svakodnevno, znači, dolaženje dece. Znači. Da. Nema stajanja. Što znači obavezuje još više cijel ansambl. I tehniku i sve. Organizatore takođe. Lepo je čuti ovakvu priču o jednoj ustanovi, a pošto smo malo čas se dotakle i onog drugog dela vašeg života, stvarnosti ili nazovite već kako hoćete u profesionalnom smislu i tom delu vaše karijere koji puni dušu, a to je pisanje. Mm-hmm. I dve knjige su za vama, jedan roman i druga knjiga koja je po formi, šta predstavlja? Pa ja, Beli san. Da, Beli san, ja ga kvalifikujem kao, ili klasifikujem kako god hoćete, kao priručnik. Mm-hmm, tako mm-hmm. jeste u onom broju svom. I roman Nauči me da volim. To su neka prva štiva koja su nastala vašim perom. A ono što sada očekuje sve ljubitelje vaše pisane reči i one koji znaju na koji način vi pišete i stvarate, to je još jedan roman. Jeste. I s obzirom da je ovaj Nauči me da volim, zaista na jedan životni način prikazao interesantne sudbine glavnih likova, na jedan, kažem, svakodnevni, životni, životan, a sa druge strane opet sa idejom vodiljom i motivacijom koje su postigle svoj učinak, a to je da svaki čitalac zapravo izvuče zaključak i pouku, što i jeste, pretpostavljam, light motiv jednog stvaraoca. Sada, pred ovim romanom, šta možete da nam kažete? Ja sam toliko bila uzbuđena, gotov je roman, u smislu gotov pisanja. Da. I toliko sam bila uzbuđena kad sam stavila tu tačku, to je bila neka nedelja popodne, da mislim da malo stvari mogu da me dotaknu toliko kao kad završim knjigu. Zaista malo. Možda nešto u vezi sa sopstvenom decom i ovo stvaralaštvo. I kad sam stavila tačku, ja sam bila presrećna. Roman sam završila posle duže vremena. Duže sam ga pisala nego Nauči me da volim, jer sam imala, kao što i sami znate, jer kazali ste, turbulentan period, toliko da prosto nemate vremena ni za šta, a kamoli za stvaranje. I posle neke dve godine su prošle. Nije to mnogo, za zreo roman je taman, znači, ali moglo je možda i kraće. Sam završila i sada ga pregledavam detaljno. Ja i lektorišem i gledam, naravno, neke greške da bi ga predala u štampariju i očekujem sledeće godine da ne budem tu nešto mnogo ambiciozna. Već početkom očekujemo ga u rukama. Sadržaj, tema. Da, sadržaj, tema. Ono što je, nešto, makar u obisima. Ono što je jako zanimljivo kod njega, Nauči me da volim je imao svoj naziv od prvog dana i nikad ga nije menjao i ne znamo dakle taj... Ako bih mogla malo da pređem u neke više sfere i nivoje, Nauči me da volim je sam sebi dao naziv. Uopšte ne znam odakle mi ta ideja. A što se tiče ovog romana, on je imao neki radni naziv, neću ga spominjati, sve vreme. I kad sam stavila tačku, malo pre nego što sam stavila pretposlednje poglavlje, ja kažem, ovo neće ovako da se zove. Ovo ne može ovako se zove, prosto ne ide uz roman, ne znam šta mi je, neće tako se zove. I onda sam imala nekoliko varijanti naziva. I hoćete da čujete, naravno, ekskluzivno. Nikad, nigde nisam to nikom rekla. Čak mislim da nisam rekla nikome, ni prijateljicama. To je Molitva za dvoje. Zvaće se Molitva za dvoje. I, ima tu mnogo motiva. Ne znam da li vam se dopa. Za analizu, da. Baš sad pokušavam da izvučem prvu asocijaciju. Da. Lep naziv. I bit će prepoznatljiv. I ja mislim. Da.
A zaista je došao iz srca. Originalan, drugačiji. Da tako došao kažem. Iz srca i uopšte, ja sam ga krstila, napisala sam i onda sam pogledala da li uopšte postoji, meni je to bitno, da li je neko negde krstio roman Molitva za dvoje, priču ili nešto u istoriji književnosti i nije. Eto da. Niko. Molitva za dvoje ne postoji. Jer sam sretala, kao i struke sam, sretala sam, čitam roman i jako mi je poznato to negdje. I onda iskucam i neko, nekad, 1800 i neke, jeste krstio tako. To ne želim da se meni desi. Ne postoji. Roman je, opet ima puno ljubavi, ali je druga vrsta ljubavi, sagledana na drugačiji način. Drugi su problemi, mada su opet životni. Prepoznaćete i vi svoje i ja svoje. Ima elemenata, ako čitali ste Nauči me da volim, tu postoji proročica koja je lik onako malo čudan, mističan. Ovde postoji, neću otkrivati, isto jedan lik koji je, da kažem, nije zemaljski. A i... završetak, jel nije tragičan? Pa neću to neću otkrivati. Jer posle Nauči me da volim, toliko su me ljudi zvali, kao roman je odličan, ali zašto ono napraviste? Da, zato, ali baš iz tog razloga i pitam sada da. Kakav je završetak ovog sledećeg romana. Zašto napraviste ono na kraju i zašto napraviste ono... To je ovaj totalni preokret jedan, ali to potpuno je... neočekivan. Da, ali to je život. Vi ne možete život da ukrotite i da merite i da trasirate po nekim svojim željama. Pa dobro, ali da makar u naznaci kažemo gledaocima što se tiče prvog romana, da je reč o ljubavi koja se završava tragično, odnosno smrću pa ljubav... jednim od supružnika, između ostalog. Da, da, zato govorimo da. Sada o da. Pa, dobro, ljubav se nije završila kod njih. Ljubav ne može se završiti, to je prosto energija. Ali u ovom romanu, pa ajde da kažemo, neće biti suza na kraju, ali će biti u sredini. Znači, nekako... Dobro, i to je nešto. Preboleće se do kraja. Postoje i ovde preokreta. Da, postoje i ovde puno preokreta u samoj radnji. Na mojoj književnoj večeri povodom prvog romana neka od ovih koji su govorili je kazao da puno preokreta ima u prvom romanu. E ja mislim da ovdje ima više. I tad vam pomislite ovo, to nema šanse sad da se desi. Onda se desi preokret, pa se desi to. A onda krene ponovo, pa se opet ide nekom drugom stranputicom. I tako da sam ga dosta... što kažu, vozila levo, desno, levo, desno i maskirala. Ne možete baš da zaključite da je happy end, a možda i nije. Samo hoću da neću uopšte otkriti. Možda i nije. Neću otkriti ništa. Znači, hoću reći, dobro, ne možemo ni da steknemo neku sliku o ovoj priči, osim onoga priča što je... Priča je ljubavna, radi se o dve porodice, da? Tekući su problemi, radi se i govori se o umetnosti, o odbrani umetnosti, o mom stavu da treba umetnost da opstane. Radi se o aktuelnom problemu što se tiče, to je vrlo zanimljivo taj deo, što se tiče brige i nebrige o deci. Tu postoji jedan deo koji je onako inkorporiran. Dakle, pa će vam biti zanimljivo i psiholozima, pedagozima, socijalnim radnicima, o tome kako se brinu o deci, zašto se deca oduzimaju. Postoji jedan lik kome je dete oduzimaju. Znači, tu postoje neki dublji... Postoje dublji slojevi. Da. Mislim, društveno angažovan više nego Nauči me da volim. Više. Dobro, mi smo tu da ispromovišemo kad dođe vreme da roman ugleda svetlost dana, pa... svakako računajte na našu podršku i promociju u tom smislu, kad bude trebalo. Promocija će biti, pretpostavljam, kao što je bila i ranije, u vidu nekog okupljanja, odnosno prave prezentacije tog romana, ali o tom potom, možda pa početkom sledeće godine. Da, prvo treba roman da izađe, nadam se, na rado svih. Što se tiče inspiracije,
Rekli ste maločas da ste ovaj roman pisali duže nego prvi i da je taj proces ovog puta trajao 2 godine. I ja znam da sam nešto slično vas pitala i prilikom prvog gostovanja, ali sad su se prosto promenile i neke životne okolnosti i vaše uloge i nastupile su neke promene u tom profesionalnom smislu, a i sami ste se toga dotakli maločas, pa me preduhitrili što se tiče ove priče o pisanju, kad ste pomenuli da vam je mnogo značajno ne samo školovanje, vaša struka i to što ste doktor lingvistike, već vam znači ovo pisanje, a sada u ulozi direktora pozorišta Lutaka. I gde se to sve prepliće i kada vam sve ovo dozvoljava uz to što ste ostvareni kao supruga, kao majka, što imate kompleksan u pozitivnom smislu i porodičan život, privatni, ne porodičan, samo da pišete, da sednete, da imate svoj mir i da naiđe inspiracija i kako teče taj proces kreiranja jednog umetničkog dela. Pa da, teško je sve to uklopiti. I mene moji ukućeni i mama mole me da odmorim malo, jer to je zaista za moju glavu previše. Previše je i deca, i vi znate obaveze, i kontrola nad njima, u pozitivnom smislu naravno, i pozorište i tekstovi koji mi šalju i svoji. Pa imam, što se tiče ličnom romana, tu pobeđuje moja želja da pišem. Znači, toliko imam potrebu da pišem, da eto, na primjer, kad dođem s posla, umjesto da odmorim, ja sednem pa pišem. Ili ujutru isto, rano, pre nego što odem na posao. Ili nedeljom obavezno. Nedelja mi je tako za pisanje. Rekla sam da sam ga i završila u nedelju. Nedelja mi je najbolji dan za pisanje. Prosto uđem u sobu svoju, kažem, izvinite, deca su već velika. Znači, mama piše sada, oni se raduju tome i pišem. Znači, postoji podrška, pa to je od presudnog značaja. Da. Postoji ogromna podrška, postoji ogroman veter u leđa, postoji ne samo od ukućana, već i od saradnika na poslu. Pa ne možete bez podrške ništa. Dobro, a kritika? Da li su vam ukućani ujedno i kritičari? Što se tiče napisanog? Ili da, da, što se tiče vašeg stvaralaštva. Pa moram da kažem da su mnogo pristrasni. Ukućani nisu baš neki kritičari, njima to sve odlično i super. A deca su naravno mala, suprug i nije struke, ali obožava ono što pišem. Ne toliko ukućani. Meni su kritičari moje kolege. Kako sada, tako i kolege iz škola u kojima sam radila, kojima ponudim. Sad to neću raditi, zanimljivo, ne znam zašto. To opet nešto izlazi iz mene. Prošli put sam dala dvojica, u stvari, izvinite, dvoje su pročitali pre štampe. Sada ne osjećam da tako treba, ne znam zašto. I šta to bude, kao neka recenzija? Redakcija, to je redaktura. Pretpostavljam da neću angažovati te svoje kolege koji su, smatram da su i oni ipak delom pristrasni. Mislim da će redaktor biti neko ko apsolutno nikada nije mene kao pisca ili je pročitao, nije bitno, ali mene poznaje lično. Mislim da je to bolje. Da će objektivnije biti. Jeste, nekako se, čini mi se, uslovno rečeno, osigura to. Doza objektivnosti. Da. Da, sad prosto razmišljam. Ipak jeste to objektivnije rešenje, sigurnije u tom smislu da će neko biti oštri. Da. Opet, uslovno rečeno, oštri, ali zaista to ide samo meni u korist. Na vašu korist i u vašem je interesu da procenitelj bude. Pre nego što roman ode u ruke čitalaca bude zaista neko i koji je iskusan, i to tako ste pomenuli je, malo čas, koji je od struke i ko će uz to biti nepristrasan. Da, da, tako da zaista ću se potruditi da tu nađem nekoga ko je sa strane. Mislim da je zreli roman, što je i normalno. Kako sazreva pisac, tako sazreva i roman.
i mislim da će možda, na moju sreću, ovaj roman, mada vi znate da je prvi odličan ima ociv, zaista, prezadovoljna sam, ali mislim da će ovaj roman moći i šira čitalačka publika da prihvati. Širi opseg u smislu starosti ili što se tiče ukusa? U svakom smislu. Ajde, ovaj prvi su više čitale žene i devojke i stvarno je onako sav ono, da li je i divanje, mislim, ja ga obožavam, da li je nešto suđeno ili nije, pa ljubav, pa ovo, pa ono. Ovaj je i politički angažovan, ne u smislu politički tekuće sadašnje politike, u smislu nekih, da kažem, društvenih, ne političkih, više socioloških fenomena. Dakle, pa će moći i muškarci da ga uzmu u ruke i da budu zadovoljni. Onda je tu, ja sam prvi roman, više sam se skoncentrisala da, na žensku stranu, zaista. I tu je i žena akcentovana i žena je u fokusu. Ovde imate čak pretežni, evo pozivam muškarce, zaista to moram da kažem, čak imate pretežnije lik, ušla sam jače u lik muškarca nego žene. I ja sam se sama sebi čudila. Znači, ja To je interesantno. Jeste. U prvom slučaju razumljivo je, znači, žene smo, pa ste se na izvestan način identifikovali, bez obzira što nije autobiografsko delo, biografskog sasvim sigurno ima u nekim segmentima kroz junakinju koja se prati, je li tako? Jeste. Pa onda tu ima mnogo nekih zajedničkih motiva, uslovno rečeno, ali i empatije. A kada je reč o muškom liku, to je onda sada vrlo i diskutabilno i imam odmah sledeće pitanje. Na koji način ulazite u mušku psihu? Da, u mušku psihologiju. Da, zato i kažem da mi je bilo teže i kompleksnije da pišem. Pa, ja ne znam, verovatno da sam izrelija, to sam već treći put kažem, ali ne samo zrelija, nego da sam uspela u svim tim kontaktima, u svim tim saradnjama, u svemu što čitam, ali možda ne i nisam uspela, nadam se, vidjet ćemo po čitocima da sam uspela, ali sam pokušala da sagledam problem i sa muške strane, što je zaista. Znači, izazov je. I težak zadatak. Izazov je. Znači, imate vi tu i vizuru dveju žena, vidjet ćete, ali imate i jednog, pa i dva muškarca. Dve žene i dva muškarca. Tu su dve porodice. Ali jedan je, inače, Vuk je, tako se zove lik, ući u Vukov kožu, sad baš je da kažem, je bio veliki izazov. I sada, znate, mislim, do banalne neke tamo nekog razmišljanja, kako muškarac razmišlja ako mu žena ne pošalje poruku u određeno vreme, do nekih teških tema, kako muškarac razmišlja o egzistenciji svoje porodice i o deci. I to je bilo ono što je mene, što me možda, što odužilo moje pisanje. Jer ući u mušku psihu iz totalno ženske, a to je i smelo, mogu da vam kažem, a ne pogrešiti, jedva čekam reakciju muškarca. Da, to sam htjela da kažem. Biće od jako velikog značaja zapravo povratna informacija od muškog dela čitalačke publike. I zato ih i pozivaću ih i pozivam ih da pročitaju roman. Jer tu se nekako prepliću i ženska i muška očekivanja. To mi je kao onaj film Šta žene žele. Kada on od jedan put dobije mogućnost da čuje šta žene žele, ono kad čuje, ne može da veruje. Jedva čekam da izađe roman i kao što rekoh malo čas, da ne ponavljam, bit ćemo tu da podržimo svesrdno i da ispromovišemo. Evo, polako ali sigurno stižemo do kraja ove emisije i do kraja ovog druženja sa mojom gošćom Milicom Radulović. Ja ću se sada samo zahvaliti ekipi koja svake subote brine o mom izgledu. Pre svega, butik Lavli, ulica Nikole Pašića, broj 23, 018 512 393, broj telefona ukoliko želite
nešto da ih pitate. Asortiman bogat kao i uvek, kolorit jesenji, jer mu vreme jeste, bogat asortiman, a cene pristupačne i to mogućnost odloženog plaćanja. Ali ukoliko kažete da ste gledali ovu emisiju, dobit ćete i dodatni popust. Kozmetički salon Sonja, trajna šminka vrhunskog kvaliteta, pigmenti kojima Sonja uvek može da se pohvali u smislu kvaliteta, bezbednosti po vaše zdravlje i atestiranost istih, ali ću ovom prilikom pomenuti kozmetičke tretmane i naglasiti ih s obzirom da smo u takvom periodu godine gde treba da se pripremimo za hladne dane, za sneg i za zimu, pa treba da nahranimo svoju kožu i obezbedimo određene rezerve kolagena ili kojih već materija. Slušam ja Snešku dok radi meni tretmane, pa sad pokušavam nešto da istrgnem iz konteksta i prenesem vam. Najvažnije je da ih posetite. Ulica Obrenovićeva 21/1, 018-257-060, kozmetički salon Sonja. I eto, Milice, prošarale smo kao vi u vašem romanu mnogo različitih motiva, sudbina i putešestvija, tako i u ovoj emisiji, od nekadašnjeg radnog mesta direktora jedne od osnovnih škola u Nišu, preko doktorata, odnosno školovanja, do pozicije direktora pozorišta Lutaka u Nišu, a sve to prožeto pisanjem, odnosno književnim stvaralaštvom. I spremajući se za ovu emisiju, došla sam do jedne interesantne misli koju ću sada citirati, a vi ćete zaokružiti svu ovu priču onim čime želite. Kaže, glumci pozorišta Lutaka su majstori intelektualne i imaginativne identifikacije sa lutkom. Baš sam se ovako i prijatno iznenadila i kada sam izanalizirala ovu misao za vaše kolege, odnosno glumce pozorišta Lutaka, zaista jeste tako. I koliko god se nama činilo, a to ste malo čas spomenuli, da prostim, da dođemo jednostavnim u smislu stvaranja i realizacije jedne predstave, ono što vidimo bude samo krajnji proizvod, a zapravo tu jesu i ti intelektualni kapaciteti i imaginacija i sve ono što jedno stvaralaštvo u pravom i punom smislu te reči podrazumeva. A to je već kompleksnost. Ma oni su mađioničari. Zato što pored toga što moraju da glume, oni moraju da vode lutku. Oni moraju da nauče da se sažive sa tom lutkom. To nije lako. Oni imaju duplo teži posao nego ostali glumci. I ja im aplaudiram zbog toga i zaista smatram da su stručnjaci neprevaziđeni. A ono što bi trebalo da kažem kao direktor sada, trebalo bi da, zaboravili smo jedan bitan deo zbog sve umetnosti u kojoj smo utonule, da zahvalim gradu. Nama će posle 40, ravno 40 godina, dobit ćemo nova sedišta, što je izuzetno bitno za pozorište Lutaka. Trebalo bi do kraja godine da se nameste sedišta. Birali smo ih mesec dana uz radost svih. Tako da, pored umetničkog dela koji i tekako sam, ne samo ja, nego smo svi podigli na viši nivo, evo, najavljujemo i nova sedišta. E pa to i jeste pravilno uvremenjena informacija za sam kraj ove emisije, jer svaka se završi nekom lepom mišlju ili citatom ili, evo, u ovom slučaju jednom lepom vešću. Jer zaista posle 4 decenije jeste podmaklo, doduše i da kažem zakasnilo, ali svakako za pohvalu to što ćemo voditi svoju decu i uživati u predstavama koje stvarate, a da nam bude prijatno u ambijentu i na udobnim stolicama. I zaista se radujemo svi zbog toga. Hvala na ovim informacijama, na lepoj i, da kažem, obećavajućoj vesti i puno uspeha i sreće u radu, Milice. Hvala.
Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Život preko reda. Predstavila sam vam Milicu Radulović, odnosno nju kao ličnost, ali i instituciju na čijem je čelu, a to je pozorište Lutaka u Nišu. I čuli smo maločas koliko glumci pozorišta Lutaka imaju kompleksne zadatke u procesu stvaranja onoga što mi gledamo kao krajnji produkt. I zapravo to i jeste ideja da izanaliziramo nečija zanimanja i da izanaliziramo ne samo nečije sudbine, već i sve ono što ljudi ulažu da mi uživamo gledajući ih i zapravo da cenimo ono što nam neko prezentuje kao umetnost i kao stvaralaštvo. Vidimo se za 7 dana. Prijetno.